Pričave snimke što je Grujica snimio trčeći s drveta na drvo. Ja sam bre ženo diplomirani astronom. I od takve društvene patologije ja sam udaljen kao od kumove slame. Onda u redu, donesi snimak pa ćemo onda razgovarati o poslu. A od posla sa vama, ja sam udaljen 2 miliona svetlosnih godina. A jel te? Jeste, gospođo, vi ste za mene jedna veoma, veoma udaljena galaksija. Pa dobro, što ste onda uopšte dolazili? Pa došao sam zato da vam to kažem. Jeste, da vam to saopštim. Eto, zato sam došao da vam ja sve to saopštim. A sad idem da i njemu sve to saopštim, da on čuje sve to. Eto, gospođo galaksija. Dimitrije? Jasmina? Izvolite, sedite. Jesi to ti, Jasmina? Jeste, Dimitrije, ja sam.